Dakle, ukoliko bismo ocenjivali spremnost organa da odgovaraju na zahteve za pristup informacijama od javnog značaja od 1 do 5, ocena bi bila 2. Jednostavno, institucije rade sve na tome da se u potpunosti zatvore i da se o njihovom radu jednostavno ništa ne zna. Ima ko je u ovoj zemlji zadužen za istinu. Informativnog značaja i koliko je bilo stepeni u Beogradu u martu 2018. ali ko je odgovoran za rušenje objekata u Savamali. Ideja da građani treba da budu pasivni posmatrači koji slijepo vjeruju informacije koje im organi vlasti pružaju je prevaziđena, nedopustiva i opasna u jednom demokratskom društvu. Javnost u određenoj meri bezbednosnih institucija može da poveća bezbednost i država i samih građana. I zato građani treba da se raspituju o tome čime se bezbednosne institucije bave. Da li one troše na pravi način njihov novac? Da li, na primer, bilo bolje da umesto što je kupljeno, na primer, 20 tenkova, da su te pare uložene u sprečavanje poplava? U demokratskom društvu kontrolu institucija vrše parlament, vlada, zatim imamo predsednika, imamo nezavisne institucije, imamo i sudove. Ali u svim demokratskim društvima najveću kontrolu nad institucijama i oni koji su izabrani i odlučuju naše ime zapravo vrši javnost i njihova udruženja. Priča o otvornosti, priča o transparentnosti, priča o proaktivnom posljednju informacija je bez sumnje pozitivna priča, a drugo ona govori o tome da vi imate šta da kažete. Da vi imate šta da pokažete. Samo onaj ko radi loše, ko nema rezultat, ima razloga da se plaši javnost. Što više javnosti u radu, veća je bezbednost. A više javnosti podrazumeva više poverenja. Više demokratije. Manje zloupotreba. I znanje i za privatni sektor, i za državu, i za sve naše građane.